Negde oko 11 časova ovde sam odmah ispod gazele. Upravo je jedno vozilo, evo da pogledate, vatrogasne spasilačke ekipe se uputilo nizvodno. Prema informaciji koje sam dobio od njih, pripadnici vatrogasne spasilačke ekipe i pripadnici policije su od sinoć pretražuju niševu od železničkog mosta gde se utopio državljanin Afganistana. Pretražili su ovaj deo i trenutno se nalaze tamo negde kod Sopota. Tako da ćemo, nadam se, tokom dana imati neke povratne informacije. Miševa je trenutno, da tako kažem, u svojoj vodi ili u svom vodostaju. Hidroelektrana ne radi. Ono što sam malo pre video na sednici Gradske skupštine je potvrda svega onoga o čemu smo zajedno sa vama, poštovani građani i sugrađani, govorili, a to je da gradska uprava mora da podigne glas. Vladan Vasić je izašao za govornicu i je prepozvao minut ćutanja za tragično preminulu našu devojčicu, uz to i minut ćutanja za premijera Zorana Đinđića, koga također ne smemo zaboraviti, a potom rekao ono što je rekao nama, ali tada je negirao da će se nešto govoriti na gradskoj skupštini, a to je da vodoprivredna inspekcija mora da radi svoj posao. Milena Dimitrijević, predsednica gradske skupštine, je pročitala eto spisak organizacija, agencija, svih onih odgovornih kada je u pitanju vodosnabdevanje i odnosno kada je u pitanju proizvodnje električne energije, ministarstvu takođe, EPS-u takođe, tako da nadamo se da će se nešto promeniti. Bili smo uporni zajedno sa vama i makar, ako ne nešto drugo, ako smo izgubili jedno dete, i evo sinoć je izgubljen još jedan život, onda ajde da sprečimo da se to više ne događa. Eto, to je moja poruka i odavde i morao sam da je kažem.